Dobro, ja sam rekao i na samoj skupštini, zahvalio sam se svima u klubu na saradnji i van kluba, tu pre svega mislim na gradsku upravu i gradonačelnika gospodina Vladana Vasića na podršci u prethodne dve godine. Ne bih govorili danas ni o jednom rezultatu da nije te podrške i finansiranje od strane lokalne samouprave. Prethodne dve godine, slažem se sa vama, su bile uspešne u svakom pogledu. Naravno da nije to bilo savršeno i da je to moglo još bolje, ali povlačim se sa mesta predsednika kluba i klubu želim sve najbolje i da beleži još to bolje rezultate u narednom periodu u svim selekcijama i da sve ono što nije bilo dobro u prethodnom periodu buduća uprava radi još bolje i marljivije. Sve to je pravilo u sportu da kada ide dobro, kada su rezultati dobri, da se ništa ne menja, da je bilo nekih pritisaka, o čemu se radi? Pa nije bilo pritisaka sa strane, mislim, ja sam rekao i na samoj skupštini, nisam se bazirao u prethodnom periodu na napade jednog medija, čak sam se i zahvalio tom mediju što je bio uz klub, uz igrače, uz stručni štab i da smo svi zajedno zaslužni za ove rezultate, ali ponovo kažem, nije bilo pritisaka, mislim da je to moralo tako da bude i ponovo kažem, ja sam na raspolaganju klubu i dalje, spreman sam da pomognem da neke svoje kontakte koje sam ostvario prethodne dve godine dam kao da sam u klubu i da ponovo kažem, imam samo jedan cilj. Moja ljubav prema klubu je velika i ja želim da klub i dalje nastavi da beleži dobre rezultate i da ja ne sumnjam da će tako i biti. Na svakoj sednici upravnog odbora je to bila jedna od tačaka dnevnog reda. Kažem, koliko smo znali, koliko smo mogli, koliko smo umeli, toliko smo uradili. Postoje tu realni problemi i objektivni problemi, da nije to samo do uprave. Postoje okolnosti nisu iste danas i okolnosti nisu bile iste pre možda 10 godina kada je u Pirotu postojala, kada su postojala 3 ili 4 kluba. Da vas podsjetim da sada u Pirotu imate 50-ak klubova, da se sve to sva ta deca, da nije to više kao ranije, ili će da trenira košarku ili da trenira fudbal i eventualno neko odbojku ili rukomet. Sada je tu puno sportova, grad je uradio dosta na infrastrukturi, što je dovelo do toga da se otvore novi klubovi. Imamo problemi i sa kadrovima, slobodno to mogu da kažem, mi trenutno na raspolaganju u gradu imate, ja ne znam da li imamo više od 2 ili 3 slobodna trenera, a pritom i oni rade još neki posao, što samo po sebi znači da ne mogu da se 100% posvete radu u klubu. I na tome treba da se radi i da to bude jedan plan i da se sistemski reši taj problem, jer ima puno dece koje završava fakultet sporta, ali čini mi se da se malo njih opredeljuje na fudbal, već bira neke druge sportove kroz koje može da dođe eventualno do nekog dodatnog prihoda ili osnovnog prihoda. Tako da su to jedni od ključnih razloga, čini mi se, zašto nismo mogli da u narednom periodu napravimo bolje rezultate, i tu slobodno mogu reći da je jedan od razloga i te nedostatak terena sa veštačkom travom, jer u zimskom periodu zaista je muka trenirati ono decu po halama, problem sa terminima, ali tu nailazimo na razumevanje i sportskog saveza i svih ostalih, pa i tu se nekako dovijeli smo se. Kada budemo dobili teren sa veštačkom travom, ja se iskreno nadam i siguran sam u to da ćemo dobiti i dosta veći broj dece, jer će to biti još jedna novina u ovom gradu. I u najkraćem sve oko možemo, oko para. Znači, finansijski se poslovalo dobro, pozitivno, ali ima tu gubitak, pa da malo to pojasnimo o čemu se radi. Pa ništa, kao što sam rekao, budžet grada prema radničkom za 2017. godine je 21 milion, sa današnjim danom utrošeno je 54% sredstava, ostalo je na raspolaganju 46%, to je nekih skoro 10 miliona dinara,
Što se tiče dugovanja, za ove dve godine umanjili smo više od 80% starih dugovanja koje su bila ogromna. U ovom trenutku, kao što sam rekao i na samoj sednici Skupštine, imamo situaciju da Radnički koliko potražuje, toliko i duguje sa tekućim obavezama prema dobavljačima. Kad kažem tekuće obaveze, to je sve ono što je bilo i prošlog meseca, znači to nisu neke stare dugovanja. Tako da Radnički u tom pogledu može da se pohvali i da je jedan od najstabilnijih klubova u prvoj ligi pa i super ligi, jer evo imamo priliku svakodnevno da čitamo kroz sportsku štampu sa kakvim problemima se susreću klubovi. Mi smo za prethodne dve godine, računajući poslednje dva meseca 2016. godine kada smo imali finansijskih poteškoća prema radnoj zajednici igračima, isplaćivali zarade, tako reći, u dan. Tako da to možete proveriti i kod svih igrača i kod radne zajednice i kod dobavljača. Tako da sa ponosom mogu da govorim o tome, ali kao što ste videli u prethodne dve godine, više sam radio, manje se hvalio i drago mi je na kraju krajeva što je sve ovako ispravljeno.